tako jednog lepog i sunčanog dana Milisa i Živorad, inače vrsnije bače, zaputiše se put grada, jel te, nađu jaku zabavu. Da. Šta si jeo? Čekaj Milisave da pustim radio, a? Šta kažeš? Neku pesmu dobru. To Žvorane, ta pesma. O, moja pesma, sam je ubo, dete, dobra je znoj ruka, nešto, ne znam tekst, grad. O, moja ta, moram da narežem ovo, da. A jebi ga, nemo cele poenu, kola, jebi ga. Neka 4 puta povezemo, a? Stanite, molim, stanite. Stani, a? Ajde. Ajde, Žvorane, oči. De mi se, idem u rikvel. Što i se neko ime bio nema. Dva kurca na mestu, skaču na dupe. Na dupe, a? Hoću, ulaziš, a? Uvezemo, a? Ajde. Slobodno. I tako su oni planirali šta da urade sa prelepim Duškom. Šta misliš, a? Šta misliš? Ne znam, svašta planuju. Dobra pička, a? Šta misliš, a? Dobra. Bolju u životu nisam video. Šta misliš? Šta misliš, a? Čekaj malo ja da vidim. Muško, žensko. Sad ću proverim. A mali, daj malo ti ga izdrkam, ajde. Nema potrebe, stvarno, ne. Au, kurac, ništa nećeš. Dete ti jebem perverzno. Bolje da pitam za pivo. Malo, hoćeš pivo? Hoćeš pivo, a? Hoćeš? Sad ću ti dam. Preš samo da pređem s druge strane. Ja ne pijem pivo. A, imaš da piješ. Imaš da piješ pivo, ovo je dobro, Nikšićko. Super pivo. Voda kvalitetan, sve. Ma bre, Nikšićko! Gde ćeš, dete ti jebem, plesavo. Bombe vašte, dete vam jebem. Polako vozi tamo. Da gledaš tamo. Dete ti. Šta mu je? Ne znam, nešto uvek se nervozi kad tako pričamo. Malo je ljubomoran, znaš. Ko ljubomoran? On ljubomoran, znaš. Čekaj, nađem, kurtone, ne trebate mi vi, aj bežim mali kurac, daj vam kurtone. Beži ti, znaš. Biće nam mnogo lepo, znaš. Biće nam super, znaš. Ne sumnjam u to. Ne trebaš da sudnjaš, super je bilo. Nego da te pitam nešto. Može ovdje da stane, a? Šta misliš? Pa ne znam, Kako ne znaš? Imam uzak čmar, mnogo. Kako uzraš? Au, kurac. A uvek me tako nerviraš, bre. Au, pičku, materinu. Imaš lepe oki, znaš. Sad ću da ga izdrkam, lepe. Ja tako mislim isto. Da ga izvadim, to. Sad će da ga drka, znaš. Ja pa vidim, znači ga drkam. Krete neki, a? Šta misliš? Ujebao tal ga drka. Sad ću da svršim. Gde ćeš jebote? Kočimir. Hoću da se jebem, da te jebem. Koji ti kurac? Dupe, Koji ti ma kurac? Smiri se. sve, usta, daj šta imaš, daj, joj. Ne vredi, moram da te reviš. Daj mi ga u dupe. Imam neku U dupe vutru mi ga ovdje. daj. Dobro, a. Hoćeš levo ili desno, a? Evo ti obe. Daj. Evo ti. Vuci. Smiri se. Au, pičku maternu, kada moram sve sam, ja. Da se smirim i ja malo. Sunce. Super. Sunce? Gde je sunce? Ne vidim sunce, dete mu. Sad se ulepio! Joj, ulepio! To će da preš. Mali, svaka ti čast, daj ruku, mamo. Jeste da sam to drkao, nema veze, Daj, imao sam planove za tebe, znaš? Teo sam te jebem u čmar, pa usta, pa onda sve zajedno.
I ovako mi je bilo mi je lepo, mnogo mi je bilo lepo, Ne sumnjam u to, zna. Čekaj da proslavimo, imam puco, vidiš, o, da će pukne, što neće, dete mu? Rekao sam ti 100 puta da otkočiš, pa tek onda da pukneš, jesi čuo? Ma šta me boli kurac? Ajde bre, gde ćeš jebote? Pobeže, Gde ćeš? Gde si krenula? Šta bi... pobeže. Što isto otkočio pištolj? Bilo bi mnogo zabavljenije da si otkočio. Ma šta ja Bi znam, bilo sve okej. šta ja znam. Sad moram ja da vozim. Kurac. Ja sam sav ulepljen, Da stižemo, navučen gaće, boli me, boli, boli. Idemo da jurimo. Čekaj bre, treba da idu slova, kakav kraj? Dobro, dobro. Ich werde in die Tannen gehen, dahin, wo ich sie zuletzt gesehen. Doch der Abend wirft ein Tuch aufs Land und auf die Wege hinterm Waldesrand. Und der Wald, er steht so schwarz und leer. Weh mir, oh weh, und die Vögel